I stigli smo do polovine upisa budućih đaka prvaka. Gotovo 67.000 mališana će 1. septembra sesti u školske klupe, a roditelji su termine za testiranje rezervisali ove godine isključivo putem e-uprave. Naša Maja Spirić je u osnovnoj školi Branko Ćopić, jednoj od najvećih u Beogradu. Majo, pre svega dobro jutro. Da li pred praznik ima predškolaca koji dolaze na testiranje i šta kažu psiholozi? Da li se ovogodišnja generacija budućih prvaka razlikuje od prethodne s obzirom na to da su i oni morali da se prilagođavaju potpuno drugačijem načinu života. Dobro jutro, Bojana, i tebi i našim gledalacima. Čini mi se da jesu, ali baš kao što si rekla, testiranje je u toku. Na kraju ćemo znati onako detaljnu analizu, ali već na prvi pogled čini mi se da je ovo ipak jedna posebna generacija đaka prvaka. I ovog poslednjeg dana, ima poslednjeg dana pred praznik, ima dosta mališana koje testiranje očekuje da dobije onaj zvanični status budućeg đaka prvaka. Među njima je i Jovan. On je došao ovde u osnovnu školu Branko Ćopić. Prvo, dobro jutro, Jovane. Reci mi, je li ti bilo teško da ustaneš jutros? Nije. I da li znaš kako će sad ovo testiranje da bude? Su pričali roditelji s tobom? Malo. Malo. A se ti raduješ školi? Da. I šta znaš? Šta bi ti meni mogao da kažeš? Šta se radi u školi? Uči se u školi, pišu se slova. Je se priča, igra? Igra. Jel misliš da će biti vremena i za igru? Da. Hvala ti, Jovane. Tebe testiranje evo čeka. Tu je i mama Zorana Ivanović. Jeste li vi razgovarali sa njim pre ovog testiranja? Da, naravno. Mi smo objašnjavali smo koliko smo mogli da on razume. Da li je posebno zainteresovan možda za neke oblasti? Za sada ne znamo, vidjet ćemo. Otkriće školovanje. Hvala vam najlepše. Biljana Andrić, psiholog osnovne škole Branko Ćopić sa nama. Pitanje je generalno, evo, Jovan je jedan od oko 16.000 mališana koji će u Beogradu sesti u đačke klupe 1. septembra. Šta je pokazalo testiranje do sada? Da li je možda generacija sadašnjih đaka prvaka drugačija, zrelija s obzirom na okolnosti u proteklih godinu dana? Do sada ja sam istestirala sigurno 2/3 prijavljenih prvaka, veliki broj, 90-ak, i mogu ponosno reći da su deca izuzetno spremna, što znači da su i roditelji radili, kako roditelji sa njima, tako i naše predškolske ustanove. I moje lični zaključak i skromno mišljenje da su deca dosta dobro pripremljena i da ne zaostaju za prethodnim generacijama. Što se tiče pripremljenosti, jer ovo je isključivo test spremnosti za polazak u školu. A za dalje ćemo videti i nadamo se da će se i ova situacija stabilizovati i da ćemo svi vredno krenuti 1. septembra u školu onako kako to negde i očekujemo i kako je bilo i ranije. Ali pošto ste vi psihologi, pošto vi čitate i između redova, ne samo ono što pokažu testovi, kakav je vaš lični utisak? Jesu li se oni adaptirali na sve ove nevolje koje smo snašli? Pa mislim da jesu. Uz pomoć roditelja i uz pomoć vaspitača, prosto su se i deca snašla u ovoj nepredviđenoj situaciji za sve nas, kao i za njih. Uz pomoć, znači, roditelja, uz pomoć nas u školi, mislim da ćemo izaći iz ove cele situacije kao pobednici. Hvala vam najlepše. I Snežana Pavlović, direktor osnovne škole Branko Ćopić, nam i kratko recite koliko budućih đaka prvaka očekujete ove godine? Mi ove godine očekujemo da napunimo 7 odeljenja. Do sada je upisano 152 učenika, što znači da punimo u ovom trenutku 6 odeljenja. Imamo vremena još do kraja maja. Svi smo pripremljeni u tom smislu, učitelji vredno rade, stručno se obučavaju. Nema onih seminara kao i do sada da lično mogu da prisustvuju, ali se organizuju webinari na kojima se oni obučavaju i pripremaju za prijem budućih prvaka i onog što nas čeka sve. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Eto, Bojana, ja moram da pošaljem mog najvažnijeg sagovornika ovoga jutra, Jovana, da krene na testiranje. Njegov termin upravo počinje. Kao što rekao, u Beogradu oko 16.000 đaka od 1. septembra biće u klupama u Srbiji oko 67.000 đaka prvaka. Toliko za ovo javljanje iz osnovne škole Branko Ćopić. Bojana? Hvala, Majo. Srećno, Jovane.
Hvala na